Cal Music. Živimo u Rusiji. Grb naše zemlje je zlatni dvoglavi orao. Na grudima orla je crveni štit. Na njoj je prikazan Sveti Georgije u borbi sa zmajem. Naša državna zastava je bela, plava, crvena. Glavni grad Rusije je grad Moskva. Naša zemlja je najveća na svetu. Hajdemo, makar u Sibir, u Jakutiju. Postoji tajga, tundra, stenovite planine i Arktički okean. Zimi je ljudima veoma hladno. U jednom gradu može biti i minus 70 stepeni. Ne smrzavaju se samo medvedi u jazbinama. Tamo žive i jeleni i zečevi, vukovi i veverice, arktičke lisice i stoke. Jakuti su uvek pecali, lovili i čuvali jelene. A na drevnim kamenim slikama i u savremenoj rezbariji od kosti i drveta dele sa nama lepotu svog teškog života. Uprkos hladnoći, u Jakutiji se kopa ugalj i gas, zlato i srebro. Dijamanti. I Jakuti pričaju bajke poput ove. Da oči dece sijaju kao drago kamenje. Imamo dugu zimu u Jakutiji. Svi su umorni od čekanja da se to konačno završi. I u Jakutiji, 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 u Jakutiji. Svi su umorni od čekanja da se to konačno završi. Ali sunce je počelo da greje. Sneg je počeo da se topi. Životinje, ptice i ribe su se radovale. Jer je došlo proleće. Tako se proleću radovalo i mladunče medveda, koje je rođeno sasvim nedavno. Bio je mali i nije ni znao da je medved. Njegova majka medvedica je jako želela da odraste u pravog medveda, velikog, pametnog i snažnog. A za ovo morate dobro jesti. Neću i neću. Pa neću, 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 neću. Neću, ali imaš još toliko toga da naučiš. Bez moje pomoći ćeš biti izgubljen, svašta ti se može dogoditi. Kome govorim, vama ili nekoj osobi? Dođi ovamo, gde si? Pogledajte, bube, veoma su ukusne, ništa gore od bobica, samo ih uhvatite. Gde ćeš opet? Stani. Opet ti ponavljam, prati me, ne idi nigde, inače ćeš se izgubiti. Kakva kazna? Samo napred, jer ne znaš kako da se ponašaš. Gde ćeš opet? Možeš da poludiš. Pa kakvo dete? Dole, kome god ti kažu. A popodne je medved odveo mladunče da peca. Evo nas, samo nemoj ići sam u vodu, ne možeš sam.
Ne, kažem. Нельзя, говорю. Šta ćeš da radiš? Что ты будешь делать? Reka će te Несет odneti. тебя река. Jesi li potpuno poludeo? Ты что, совсем не соображаешь? Još si mali, ostani ovde. Маленький ты еще. Стой здесь. Neću i neću, već sam veliki, generalno, šta god hoću, to ću i postati. Большой. Вообще, кем захочу, тем и стану. Zamisli samo, mali, svi su veliki, ja sam veliki. Подумаешь, маленький. Все какие большие. Я и сам большой. A onda je neko iskočio iz zemlje i pobegao. I ponovo se pojavio. Тут, как выскочит кто-то из-под земли. Ko si ti? Pita Međed, Evropljanka. И опять появился. Evrazka. Šta možeš da uradiš? Zviždaljka. Ты Zviždaljka. кто, спрашивает медвежонок? Zašto? Ali pogledaj. Еврашка. Vidite, Еврашка. ovako razgovaramo. А что ты умеешь делать? Свистеть. Ali pogledaj, Свистеть? А зачем? ti pričaš. А вот, смотри, Oh, super. видишь? Вот Biću так i разговаривай. evropljanin. Sada ću zviždati. Medved, Разговариваете? medved. Ой, здорово. Я тоже еврашкой буду. Сейчас как свистну. Medved, medved. Medved, medved. Medved, medved. Mali medved se na njih uvredio. I ne želim da budem ova Evraska. Sve što mogu je da zvižde. Ovi zvižde. Da li ste i vi Evropljani? Тоже еврашки? Br. Это у Šta тебя je что? ovo? Рога. Horns. Рога? А ты кто? Horns. Ko si ti? Jelen. Олень? Jelen. А что ты Šta to radi? Ja jedem. Я ем. Jedete li? Ешь? А что Šta ты jedeš? ешь? Мох. Очень Veoma ukusno. Šta još radiš? А что еще ты делаешь? Bežim. Бегаю. Я тоже Takođe хочу želim da быть. trčim. Буду оленем. Oh, ja ću Ne biti želim da jelen. budem jelen. Быть оленем. Oh, tu je mladunče i još neko gleda. Смотрит еще кто-то. Moramo da te upoznamo, ali kako to učiniti? Снизу Donji ноги, deo noge, vrh noge. сверху ноги. Kakva Что за životinja? зверь? Ko si ti? Ты кто? Ja. Я? Ja sam Patka. Я утка. Patka mu je ponosno odgovorila. Duck. Утка? Šta možeš da А что uradiš? ты умеешь делать? Sta. Sta. Plivaj. Плавать. Вот умею. Mogu roniti. Нырять. Еще умею Mogu ходить. i da hodam. Красиво. Beautiful. Hodati. Ходить. Beautiful. Красиво. I ja ću biti Patka. Я тоже буду I уткой. hodali su ovako. И ходили они так Beautiful. красиво до самого Do вечера. uveče. Но потом медвежонку Ali onda надоело se mladunče красиво umorilo da lepo ходить. hoda. I pitao je, Что, что-нибудь Ста. ты еще умеешь делать? možeš li još nešto da Odgovor. uradiš? Pa, jesam li gori ili šta? Ja sam Patka. Я утка! Ja sam. Я
Duck. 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 Ja sam Patka. Tess Fehler. A onda su ga nepomični upitali. Uplašio se onaj što je pobegao. Ko je to bio? А это кто был? Vuk. Vuk. Волк? Šta, ne plašiš se nikoga, zar ne? Не боитесь, что ли? Ne. А вы Šta, что, jesi li ti najjači? самый сильный? Šta si mislio? Šta radiš Что tamo? это вы там делаете? Dušo, jedem to. Пьет? Душа. А это что? Šta je ovo? Ой, я Oh, тоже. i ja želim А вы jedan. кто? Ko si ti, medved? Медведь. Medved. Majko. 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 Мама, я Ne želim da budem evropljanin. Ne patka ova molitva, ali ne želim da budem on. Da. Да? Šta onda želiš da Ты budeš? хочешь быть тогда? Медведь. Medved. Ovo je dobro. Хорошо. Правда, Istina, ты ti si već medved. Samo još mali. маленький. Na putu kući pitao je mali medved. Медвежонок спросил. Mama, jesi li i ti medved? Ну Pa, да, da, ja sam tvoja majka. Govori engleski. Urednik titlova A. Sineckaja. Korektor A. Kulakova.